pijenje garde kako smo do sad navikli stalno radili, mi se spojimo s njim, pa ja probijam gard, ok, to je neka početna osnovna stvar. Zašto tako radim? Zato smo se naučili navikli na sve to. E sad, osnovna stvar je i princip, ako nema ove ruke, ja udaram direkt, ta ruka prolazi. Ako moja ruka naiđe na blokadu, ja onda premosim, ok, pa nastavim dalje, dobro. Znači neki nastavak u tom vežbanju probijanja garda bi bilo sa nekom borbenom tehnikom, sa udarcima. Naravno i ovo je još sad jedan deo, zato što je ovo još jedan stepen više. Radit ćemo ovako statičnije, naravno ima i dalje kada se kreće, ali ćemo raditi ovako. Uradim direct day, blokiram, pa sam back to back. Kad sam uradio back to back, sad sam već navestio. Glavu od gurde, noga do noge, očistiš, kontrolišeš potiljer i glavu. Direkt, hop, ne ide, petis, petis, očistiš, direkt, direkt. Imao još jedan, znači nije išao direkt, ne prolazi, ja, petis, petis, hop, očistiš, bam, direkt, hop.